Simpo u potpunosti, svakodnevno njegovi timovi su u kontaktu sa predstavnicima Ministarstva privrede i mi sarađujemo kako bismo ispoštovali sve zahteve koji se pred nas postavljaju, tako da smo u tom smislu pokrenuli procenu vrednosti kapitala i taj posao je u toku. Tako da kažem, Simpo apsolutno sarađuje sa državom po svim pitanjima. Ono što je jako bitno istaći, to je da se mi iskreno nadamo da će se taj proces konverzije Simpovih poreskih obaveza u kapital države okončati u rokovima koji su predviđeni zaključkom vlade iz avgusta ove godine, jer jako je bitno da se istakne da kada je objavljena ta vest letos da Simpo regulisao svoje odnose sa državom, nama su se potencijalni strateški partneri sa kojima smo imali razgovore i ranije ponovo javili, zainteresovani da se uključe u proces privatizacije. Jer mi smo isticali više puta do sada da smo zajedno sa privatizacionim savjetnikom koji je odredila država i ranije imali razgovore sa partnerima koje smo mi dovodili i koji su kod nas dolazili. Ta priča je sada ponovo aktualizowana i mi imamo vrlo ozbiljno zainteresovane potencijalne strateške partnere koji su spremni da investiraju u Simpo onog momenta kada se izvrši ta konverzija Simpovih obaveza u kapital države u Simpu. Mi ne tražimo nikakve pare od države ili od vlade, mi samo tražimo bankarske garancije za uzimanje poslovnih kredita kod banaka da bi reprogramirali uzete kredite od kratkoročnih da ih pretvorimo u dugoročne, gde smo uzimali po, nažalost, prinuđeni po većoj kamatnoj stopi da pokušamo dogovorimo sa bankama niže kamatne stope i da deo sredstava utrošimo i u modernizaciju Simpa, modernizaciju opreme u onim fabrikama gde to još nismo stigli da uradimo.